Srđine, hvala ti. Jeste, ovaj put nisam imao sreće da pobedim kao što je jednom bila prilika, da li pre dve ili tri godine, zaboravio sam. Pa dobro, turnir je jako lepo organizovan i mislim, drago mi je što u Šoćinu čas ovako nešto održava. Šta je kažem, Palanka ima neku šahovsku tradiciju, zna da napravi dobar turnir. Ja sam sve u svemu zadovoljan, mislim, dosta ljudi je bilo, dosta lepih partija, prenos, uživo. Partija poslednja vaša sa Sedlakom je odlučivala pobedu. Jeste, da, ja nisam video, mogu sam da remiziram i onda bi vjerojatno bio prvi, ali odigrao sam u brzini neki potez koji u stvari odmah gubi partiju. Tako da. Ono što je najvažnije, lik i delo Slobodana Martinovića živi ovim turnirom i videlo se i danas da je zaista masivan odziv i da je kvalitetno nivo. Sigurno, sigurno, i treba ovo da se nastavi. Ja želim da turnir traje što duže. Hvala vam i puno uspeha. Hvala. Hvala.